Zbog čega si baš ovo izabrala? Pa, ja volim da pevam i pevanje mi je nešto predivno. Kada pevam, ja u stvari iz grla, iz stomaka, odnosno izbacujem ljubav i mnogo volim da pevam i zato sam se upisala na etno pevanje. Jako lepo. I reci mi, šta ste naučili za ovih nekoliko časova, koliko ste imali? Pa, naučili smo puno toga, kako da dišemo dok pevamo, da je disanje veliki deo pevanja. I koju pesmicu? Oj, devojče, piroćanče.